U ovoj epizodi Škole bezbednije vožnje bavit ćemo se pravilima iznenadnog i intenzivnog kočenja, koji neki zovu i panično kočenje, mada taj izraz nije baš precizan. Tačno je da neki vozači na iznenadne situacije reaguju panično, ali ne svi. Iz tog razloga ovu lekciju ćemo nazvati pravilno iznenadno intenzivno kočenje. U prethodnoj epizodi shvatili ste da nemate prvih 15 metara kolovoza za kočenje, usled gubitka sekunde vremena da vaš mozak isprocesira opasnost i odreaguje. Sada vidimo kako da se najbolje i najbrže zaustavite u prostoru koji vam je preostao. Prvo ćemo se pozabaviti pravilnim položajem tela pri vožnji, jer je on jako bitan za što brže zaustavljanje, a naročito za vašu bezbednost. Zašto? Pa iz više razloga. Najpre, ukoliko se radi o skuteru, pravilnim položajem nogu i upiranjem možete prebaciti deo težišta na prednji točak, što će mu povećati prijanjanje za kolovoz i rezultovati intenzivnijim kočenjem. Slično važi i za motocikl, samo je tu odnos drugačiji, ali nikako nije za zanemarivanje. Isti posao rade i ruke. Ukoliko su u pravilnom položaju, težina vašeg tela preneće se preko upravljača i viljuške ka prednjem toku i on će bolje prionuti za podlogu. Ako su vam ruke povijene, vaše telo će po inerciji krenuti ka napred i vi ćete odmoći i sebi i vašem dvotočkašu. Smanjit ćete prijanjanje nedostatkom upiranja masom na zadnji, a prenosom težine na prednji točak, a naći ćete se u situaciji da poletite sa vašeg dvotočkaša, što može rezultovati fatalnim ishodom. Koje je najvažnije pravilo iznenadnog intenzivnog kočenja? Pravilna upotreba kočnica. Prvo i najvažnije pravilo nagle i intenzivne upotrebe kočnica na dvotočkašu je da prvo upotrebite zadnju, pa prednju kočnicu. Ovo pravilo nemojte nikada zaboravite, ukoliko to do sada niste radili, vežbajte. Upotrebom zadnje kočnice pre prednje umirit ćete ceo motor i pripremiti ga za što bezbednije kočenje jačom prednjom kočnicom. Bez obzira na to koliko je kritična situacija u kojoj ste se našli, dobro iskoristite ranije pomenutu sekundu da vaš mozak promisli i odabere najbolje rešenje za kočenje u skladu sa situacijom, podlogom i vremenskim uslovima. Verujte da će vam se isplatiti. Razlikujemo dva osnovna stanja kolovoza, suv i klizav. Kada je kolovoz suv i ravan, kočimo upotrebom obe kočnice istovremeno, uz obaveznu prvu upotrebu zadnje. Ako je vlažno, pada kiša, sneg ili ima blata ili šljunka, a posebno ako smo na zebri, treba da upotrebimo samo zadnju kočnicu, iako možda neće biti dovoljno, jer ako upotrebimo prednju, odmah smo pali. Da bi videli razlike u sili kočenja upotrebom prednje, zadnje i obe kočnice, izveli smo jedan mali eksperiment kočenja pri brzini kretanja od 50 km/h na čistom i ravnom kolovozu. Možete se sami uveriti da je zaustavni trak upotrebom samo prednje kočnice duplo duži nego kada se upotrebljavaju obe, a čak 3 puta duži ako se upotrebi samo zadnja kočnica. Automatski nam se navodi zaključak da ukoliko su svi uslovi na kolovozu takvi da je bezbedno koristiti samo zadnju kočnicu, moramo prilagoditi brzinu kretanja shodno uslovima za vožnju, da bi upotreba zadnje kočnice bila dovoljno efikasna. Na taj način zaštitit ćemo prvo sebe, a potom i druge učesnike u saobraćaju.